Jesi li dobro, Jasmin? Mora da si sasvim iscrpljena. Noge mi se tresu kao žele i gladna sam. Htela bih da plačem, ali ni za to nemam energije. Svi smo u istom problemu. Kukanje će samo da učini da se osjećamo gore. Znam da ne pomaže, ali izgleda kao da ova ravnica traje zauvek. Ali ako ne nastavimo da se krećemo, spazit će nas sluge gospodara Senki. Kada jednom primete dim koji se diže iz grada pacova, krenut će odmah za nama. To je istina, ali jurnjava bez plana takođe nema smisla. Kri, pomozi nam! Pogledaj, ima li sigurnog mesta za skrivanje? Hajde malo da se odmorim, u redu? Bar dok se Kri ne vrati. Ovo nije dobro. Pogledajte tamo gore. To je jedan od Ak Baba. Hajde, idemo tamo da se sakrijemo. Požurite! Skači! Gde je Kri? Trebalo bi da je dobro. Nije mi delovalo kao da je Ak Baba nešto primetio. Koliko dugo moramo da ostanemo ovako? Ne pomerajte se sve dok ne ode. Od kad si postao toliko strpljiv? Pa, ja sam oduvek bio takav, kao i moj otac. Ne pričaš mnogo o svom ocu. On je častan čovek. Hej, zašto mi ne bi ispričao sve o njemu? Ne možemo da se krećemo dok Ak Baba ne odleti. Imamo mnogo vremena. Pa, pričaj mi sve o njemu. U redu, ali ne znam odakle da počnem. Počni od početka, to uglavnom uspeva. U redu, od početka. Endon i Jared! Moj otac Jared je kao dečak živeo u kraljevskoj palati. Iako je bio sin sluge, njega i kralja Endona je odgajala ista dadilja. To nije fair! Jarede, Endone, koliko puta sam vam rekla da se ne igrate u cveću? O ne, to je min. Brzo, hajdemo odavde! Ej, nemojte da bežite od mene, vi mali bezobraznici! Ti dečaci. Dva dečaka su zajedno odrasli u palati. Igrali su se, učili i upadali u nevolje zajedno. Za Endona, princa Del Tore, Jared je bio jedini pravi prijatelj kome je mogao sasvim da veruje. Ali uskoro sve će zauvek da se promeni. Jared, jesi li budan? Da? Pođi sa mnom brzo. Kralj je umro. To ne može biti istina. Kralj je umro. To znači šta će se desiti sada? Hoće li izgubiti kraljevstvo? Neverovatno. Užasno, šta će biti s nama? Ne deluje naročito samouveren. Kako će on uopšte da vlada kraljevstvom? Otac mu je umro, a on treba da preuzme krunu. Zar ne bi i vi bili nervozni na njegovom mestu? Endon je bio poznat u palati kao dobar i osjećajan dečak. Zbog toga su mnogi mislili da nije u stanju da vlada. Ipak, čim je simbol naslednika kralja, pojas Del Tore, stavljen oko Endonovog struka, mišljenje plemstva se promenilo. Šta je ovo? Pojas Del Tore. Šta će postati kralj? Čije je to? Pojas vladar. Šta se dešava? Šta se... Gledaj kako sija. Šta će biti sada? Oče, učinit ću te ponosnim. Neverovatno, pojas je prepoznao Endona kao kralja. Hvala ti, Prandin. Sada se možeš povući. Da, kralju moj.
Do tog doba nošenje pojasa je postalo samo deo ceremonije. Prema pravilima po imenu Zakonik koja su vladala Del Torom, pojas je sklonjen i zaključan u najvišu kulu palate. To je tako glupo! Stišaj glas. Da ih je nosio sve vreme kao Liv, možda nikada ne bi bili ukradeni. U pravu si, ali on je samo poštovao Zakonik. Po prvi put u životu i Jared se pitao je li ovo mudro. Zato se neprimećen uvukao u biblioteku palate da bi pročitao knjigu Pojas Del Tore. Ovo nije dobro. Svaki novi vladar Del Tore je imao sve manju moć od prethodnog. Adin, prvi kralj Del Tore, je znao da gospodar Senki, iako poražen, nije bio i uništen. Zato je uvek nosio pojas i nikada ga nije ispuštao iz vida. Oče, nisam još spreman. Prerano si me ostavio. Ne mogu da vladam ovom zemljom bez tebe. Jared! Molim te, Endon, moramo da pričamo. A šta radiš ovde? Ti ne smeš biti i ovde. Nema veze što si mi najbolji prijatelj. To je protiv pravila Zakonika. Smiri se, samo me saslušaj na trenutak. Nije ispravno da pojas bude zaključan u kuli. Ne bi trebao da ga skidaš. Trebalo bi da ga nosiš kao što su ga nosili tvoji preci. O čemu govoriš, Jared? Moraš da uzmeš pojas i nosiš ga na sebi. Idemo! Ne mogu. Znaš dobro kao i ja šta kaže Zakonik. Zaboravi Zakonik, kakav Zakonik? To je samo gomila glupih pravila koji su napisali glavni savjetnici u prošlosti. Šta je to ušlo u tebe, Jared? Istina, eto šta. I to sada moraš da uradiš. Šta? Jesi li ikada video kako stvari izgledaju van zidova palate? U gradu i dalje? Ne, ti to znaš. Pa trebao bi. Zar ne shvataš, moraš da pričaš sa narodom, da hodaš među njima i zadobiješ poverenje. Ako si kralj, moraš to da uradiš. Ne, naravno da ne bih. To je zabranjeno Zakonikom. Osim toga, znam da je sve u redu. Da li si siguran? Znaš li da se u pojasu Del Tore nigde ni jednom ne spominje da ne smeš da napustiš palatu? Piše i da je pojas nemoćan dok ga ne nosiš. Sve što mi znamo o kraljevstvu i narodu je ono što je vrhovni savjetnik Prandin izveštavao tvom ocu pre nego što je umro. I zar to nije dovoljno? Vrhovni savjetnik Prandin. Šta ti radiš ovde? Šta si to uradio? Pročitao si par knjiga i misliš da možeš da vladaš kraljevstvom? Šta ti hoćeš da uradiš, mali slugo? Znam. Ljubomoran si na njegovo veličanstvo još od detinjstva. I sada kad je došao na tron pokušavaš da ga uništiš. Ti si njegova sorta izdajnika. To je laž. Veruj mi, Endone, samo sam mislio na tvoju sigurnost. Evo. Čuvajte se, vaše veličanstvo! On ima nož i jasno je da želi da vas njime napadne i povredi. Zlikovče, izdajniče, straža! Ti si lažov, sve si mi podmetnuo. Jel to Jared? Šta vas dvojica sad radite? Jared je krivac! Jared? Ne verujem u to! Imao je nož sa kojim je hteo da napadne naše kralja, nađite ga! Da, gospodine! O, Jared, zašto si to uradio? Znam da je Prandin zao. Njegovo veličanstvo je napadnuto! Izdajice, Jared! Jareda! To je drvo na koje smo se uvek peli. Znam! Trebalo bi da je tačno ovde. Pisali smo svakakve poruke u šiframa jedan drugome. Sećaš se? Sve što treba je da izbaciš slova viška. Ako me trebaš, ciljaj visoko i ja ću doći. Trebalo bi da shvatiš. U redu, čuvaj se na putu, starino. Žao mi je, Endon. Želim da ti pomognem, ali ne mogu duže da ostanem ovde. Stoj tamo! Ovo stvarno smrdi.
Krećemo se nizbrdo. To mora da znači da smo van zidina zamka. Čudno, nikada pre nisam primetio tu maglu. Ne mogu da verujem. Da li grad stvarno ovako izgleda? Šta je ovo? Čija je ovo kočija? Ko je ovo? Ne razumiješ šta se dešava. Ko je ovaj čovek? Da li se uradi? Šta je ovo? Ko je ovo? Neki stranac išao i ide ka nama. Pogledajte stranac. Izvinite. Mi smo gledali grad iz palate. Nije izgledao ovako, bio je divan. Grad Del, koji su Jared i Endon nekada gledali zajedno, je bio obična laž. Samo iluzija koja je okruživala palatu. Bili su obmanuti sve vreme. Godinama je ova magija zaslepljivala oči kraljeva i kraljica Deltore pre Endona. Gospodar Senki je pametan i prepreden. Za njegov bes i zavist 1000 godina je samo tren. On je suštinski već vladao Delom, ali zahvaljujući pojasu nikad nije smeo da napadne palatu direktno. Adinov duh je bio sa Jaredom te noći, jer Krijan, koji je bio i kovač, je bio jedini čovek u Delu koji je hteo da ga primi. Izvinite. Mnogo vam hvala što ste me spasili. Kako si znao to da uradiš, dečko? Izučio sam zanat kovača u palati. Mislim da bih trebao sada da odem. Ne želim nevolje. Molim vas, ako stražari iz palate dođu ovamo, nemojte im reći da sam bio ovde. Reći će vam da sam pokušao da napadnem kralja, ali morate da znate da je to laž. Nikada ne bih to uradio. Što se mene tiče, šteta. Da si uspeo u oslobađanju ovog sveta od tog jadnog kralja, mnogi iz Dela bi ti se zahvalili na tome. Takvo je bilo stanje u kraljevstvu. Kralj nije bio voljan, nego omrznut. Ali šta je tu bilo čudno? Ljudi su znali da on živi u luksuzu iza visokih zidina dok oni pate. Oni nisu znali da on nije imao pojma o njihovim nevoljama. Stražari neće doći ovamo. Bacio sam tvoju odeću sa litice u more i gledao sam kako je grupa stražara prepoznaje kao tvoju. Što se njih iz palate tiče, ti si se udavio pri pokušaju bekstva. Imaš li gde da odeš? Onda ćeš da ostaneš ovdje, ali morat ćeš to i da zaradiš.
Odeća koju nosiš je nekada pripadala mom sinu. Imao si sina? Umro je pre 3 godine. Njegova žena je umrla malo pre njega, pošto im se rodilo jedino dete. Ona od tada živi sa mnom i sve je što mi je ostalo u životu. Zove se Ana. I tako je Jared ostao da živi i radi u Krijanovoj kolačnici. Godine su prolazile. Jared i Ana su se venčali. Stari Krijan je umro i Jared je zauzeo njegovo mesto kao kolač. Jared je znao da je nemoguće da direktno stupi u kontakt sa Endonom, jer sve što je adresovano na kralja prvo je pregledao Prandin i nikada to nije pokazivao njemu. Jaredova jedina nada je bila da će Endon jednog dana otići do šupljeg drveta, pročitati poruku i poslati mu signal. Svakog jutra pre posla Jared je posmatrao visoko drvo koje se izdizalo iznad oblaka. Gledao je pažljivo, tražeći odbljesak kraljeve zlatne strele. Signal da ga Endon traži, ali prošlo je mnogo vremena pre nego što je signal došao, a tada je već bilo kasno. Jarede? Jarede? A? Ana? Šta nije u redu? O, mislim da sam samo loše sanjao. Bez brige. Svanulo je. O, nemoguće. Ak, babe, hrane se mrtvim mesom i žive po 1000 godina. Čuo sam da njih 7 služi samo gospodara senki. Ali šta oni rade ovde u delu? Ne znam, ali plašim se da... To je 3. To je sigurno to. Zlatna strela. To mora da je signal od Endona. Posle svih ovih godina došlo je vreme. Blistala je jako. Iza mog oca ta strela je značila nadu. Jared je verovao svom prijatelju. Još uvek je mislio da će se jednoga dana njegova nada ispuniti. Osim što je sada Liv taj koji sa sobom nosi nadu. Shvatam. U redu, trebalo bi da je sad sigurno. Rekao bih da je bilo vredno čekanja, zar ne? Hajde da požurimo pre nego što se vrati i ugleda nas. Liv, čekaj! Šta je sa ostatkom priče? Ha? Kako su se Jared i Endon sreli posle toga? I šta im se desilo? Reći ću ti ostatak kada pređemo to brdo. Pa, šta čekate? Hajdemo! Momci, vidimo se tamo! Iznenada joj je izgleda mnogo bolje. Mislila sam da treba da požurimo, hajde! Upravo je, hajdemo! Pošto je Jared pronašao Endonovu strelu, 2 prijatelja su se konačno srela, ali bilo je već prekasno jer je gospodar Senki već pokidao pojas. Kako će sad kraljevstvo biti spaseno? U sledećoj epizodi Ukradeni dragulji!